da ste na mesto običnog građanina. Kad pročitate ovo što vi kažete i vidite ovo drugo, kako bi reagovali? Šta je opasnije po naše zdravlje? Pa, ugroženost po zdravlje zavisi od koncentracije štetnih materija, odnosno ovih polutanata koji se nalaze u vazduhu. Koje vi ne merite? Ovi parametri koje merimo, naravno, u većoj koncentraciji mogu nepovoljno uticati na zdravlje. Postoje vrednosti koje su propisane pri kojima se obaveštava javnost upravo u trenutku kada dođe do povećanih tih vrednosti. Mogu reći da te granične vrednosti nisu dostignute na našem području. Što se tiče suspendovanih čestica PM10 i PM2,5, građani mogu da prate satne vrednosti preko vašeg portala, kao što smo rekli malo čas. Samim tim mogu i planirati svoje aktivnosti u smislu da smanje boravak na otvorenom prostoru, recimo u večernjim satima kada je koncentracija najveća ili u ranim jutarnjim satima, dakle kada su niže temperature i kada je loženje učestalije. Tako da preporučio bi smanjenje boravka konkretno za hronične bolesnike, za decu, trudnice i za starije osobe, dakle za ove za ovu ugroženu kategoriju stanovništva. To mislite na ovo što mi objavljujemo i što se pojavi na dnevniku? Da, da. Ili ovo da. Što vi kažete, što vi date podatke? Mi naše podatke merimo na dnevnom nivou, dok Agencija za zaštitu životne sredine daje satne vrednosti. Dobro, vi ste pomenuli čađ. Da. Osim čađi, šta još ima u vazduhu što vi ne merite, što je opasno ili opasnije od čađe? Pa, recimo, koncentracija ozona, prizemnog ozona, se ne prati na mernoj stanici agencije, a i ni kod nas. Tako da bih preporučio da u saradnji, naravno, i sa Agencijom za zaštitu životne sredine i sa lokalnom samoupravom mogu, znači, da se može da se proširi monitoring, ubacivanje praćenja i za pomenuti parametar. Pokušavam da mi kažete direktno. Stavite se, ajde, vašem komširu. Vaš komšijer čuje vašu izjavu, evo sad kod nas, i vi kažete to je u granicama i tako dalje, i on se oslobodi. A tokom večeri oseti jedno, drugo, treće, što vidi ovde na ovome, i postoji tu razlika, koga bi vi više slušali, ja tako kažem, da ste Petar Petrović, a ne Miloš? Naravno... Razumete mi šta pitam? Da. Ovako, svaki građanin može da pristupi putem interneta i da se informiše... Vi ga upućujete na ovo? Da, na sajt Agencije za zaštitu životne sredine, kome može pristupiti preko vašeg portala. Da, evo sad ćemo ovako. Ovo je u realnom vremenu. Da. Da. Šta vi sad vidite ovde za Pirot? Za Pirot, u proteklih 10 sati recimo, vidimo da je koncentracija prihvatljiva za navedene parametre sumpor dioksid, PM10 kao i PM2,5. Naravno, danas je određena vrednost i temperature i vazdušnog pritiska i klimatskih, znači vetrova, uzrokuje da vazduh bude ovakav, da bude dobrog i prihvatljivog.